Psihološka igra može. Pa kad ih staviš na kapu, ja ću da ti ih uzmem. Može, obezbeđenje će da uzmem. Pa ja ću se potući sa obezbeđenjem. Kad ne vidiš psihološka igra. Jeva čekam, jeva čekam. A hranu što budeš kupio, sve ću podeliti ljudima ovde. Druga, pevaj, plus u dupe, mrs napo. Pokušavali su. Videćeš, videćeš. Ja ću se lično pobrinuti o tome. Pozdrav za sve moje prijatelje. Zatrudila, i šta se važda? Ja sam se ljubila. Mogla je ova tvoja kućka da se trudi. Mogla je i ona. Ovim pretnjama će da se pozabavi moja tvoja.